Šta kažeš, kako je vreme? Top. Top. Odlično vreme. Alo. Šta je? Vruče. Ručajte slobodno, ručkajte, nije nikad problem. E, dobro. Braći i bratanice, gledajte, razvlačenje na Red TV-u, normalno, 15 za 9 je laganica. Beži bre, Leo. Jovane, šta je neki dalji plan, sledeći, šta radiš? 100% ti je prišlo, iscimalo te mnogo ljudi koji su bili ono voljni da pomognu i tako dalje, možda imali neke ideje. Kako se to sada u ovo doba ove pandemije ove dešava, šta su planovi? Pa, evo vidi. To je lepo da iskoristi sad to što ti imaš da proba na foru indirektno da ti znaš. E, kapiraš što ti kažeš? Ne. Da iskoristi taj to na neke načine koje ne treba. Malverzaciju. A, e, pa znaš šta se sad desilo? Ali ne, nisam imao stvarno te neke slučaje za malverzacije i to, hvala Bogu. Ali kad smo kod aktuelnosti, skoro smo pravili akciju za malo Gavrila kome treba 2,5 miliona evra za lečenje spinalne mišićne atrofije, nažalost. I pozivam sve ljude da pošalju SMS sa sadržajem 973-3030. Dosta veliku pažnju na taj slučaj skrenula kapitanska traka Cristiana Ronaldo koju smo prodali. Jesi ti učestvovao u tome? Da. Stvarno? Prvo imam 1000 pitanja. Evo, eto si. Prvo. Dakle ti traka? Traku je našao vatrogasac Đorđe koji je bio na tom meču. Dobro. I kad je Cristiano bacio, on je pokupio traku i onda su došli do mene jer su znali da sam, ajde da kažem, da, poznat po tim sportskim stvarima i po svemu. I onda sam ja, da kažemo, napravio celu tu akciju, osmislio i stavio u javnost. I onda je to krenuo. Drugo pitanje. To je izašlo na kupujem prodajno, tako? Na Limundu. Limundu, bravo. I krenula je varijanta, razumeš, neki ljudi nisu skapirali da je to realna licitacija i krenuli su da rokaju, da dižu cenu i postali, ne znam, 10 miliona evra je dostigla, je li tako? Da, znači... Šta se desilo na kraju? Kakav je isprdo nekoga toga? Tu se, da. Nije se sprdo, nego su ljudi trolovali po netu i jebi ga, znaš, nisu skapirali... Evo, sad ću sve ti pojasniti. Ajde, molim te, baš me to zanimalo. Ljudi iz Limunda svaku humanitarnu licitaciju prate i svaku ponudu i sve. Sve što je sumnjivo, oni skidaju i zovu ljude telefonom, proveravaju i podatke, traži sve. Desio se presek kada se završila smena te sigurnosne službe u 8 uveče i oni počeli da rade opet u 8 ujutru. U tom periodu ljudi su krenuli bez kontrole da nudi i cifra je došla do 1.280.000.000 dinara, što je previše para. I onda su tu i mediji krenuli da se raspituju šta se dešava i to je meni bilo jedno od najstresnijih jutara, bukvalno od kako se bavim humanitarnim radom, jer je jedna prelepa akcija i ozbiljna akcija mora da bude dovedena u pitanje. E sad, tu je verovatno bilo i onih ljudi koji su tu lupali cifre jer im je dosadno. Koji su to prepumpavali. Da, a tu je bilo i nekih ljudi koji po nekom njihovom promislu su pomagali akciju jer će oni da podižu cenu pa neko ko ima pare će da... Tako da se tu, nažalost, sve skupilo. Ljudi iz Limunda su reagovali jako dobro. Odmah sljedećeg jutra su krenuli da seku te ponude koje nisu prave i mi smo se sa 1.280.000.000. U smislu ako neko dođe u jednom teku, uplati 1.000.000 evra, ovaj normalno, brate, će reći pali, druže, zajebaš. Tako je. I onda smo se vratili na 6.000.000 dinara ili ti 50.000 evra koja je bila prava cifra i do kraja je sve bilo u redu. Oni su uveli odmah to jutro novi sistem verifikacije gdje nije mogo da bilo ko nudi. Bravo. I onda smo još dva dana posle toga trajalo i došli smo do cifre od 65.000 evra. Koje kompanija Mozart, da. Svaka čast. I za 65.000 evra je prodato i kasnije su krenuli dresovi. Dušan Tadić se javio, Luka Jović i sad ja ne znam da li vi znate ko je legendarni Kuzman Babeu. Ali po godinama bi trebalo da znam. Kuzman Babeu? Kuzman Babeu je bio kapitan šampionske generacije Obilića 1998. godine. I kad su oni osvojili titul šampiona u kvalifikacijama su igrali sa Bayernom iz Minhena. Dobro. E, i on je posle tog meča uzeo dres od Giovane Elbera. Znači, 98. Elbera? Da, legendarni Kuzman se javio i dao je dres od Giovane Elbera iz 98. godine i to je sad licitacija koja je aktualna. Da. Znači, isto je zamolo Gavrila biti, ili? Da, isto sve, da. A isto
Bili su na prodaji dres Milijaša i dres Aleta Ilića, koji su prodati, ali to će sutra da se vidi ko je kupio i ko je... Mislim da će javnost da bude baš ono pozitivno. Evo, mi možemo da ti ponudimo, ako ti treba bilo šta što tiče reklame, koliko god mi možemo, jutarnje mi ćemo da ponuditi to ako nešto. Pa da, i ovo znači, eto, i da pozovemo još jedno sve ljude, SMS 973 na 3030 za Evo Gavrila. Znači 973 na 3030. Mislim da smo danas baš, što čitamo vesti sa Red Portala, kad krenemo sa emisijom, malo da se informišemo, da vidimo šta i kako. Neke su onako, neke su ovako, razumeš, trudimo se da prošaramo. Mislim da smo čak i danas imali, da, vest da su fudbaleri Partizana potpisivali dresove za malog Gavrila. E sad, ne znam, ono, ti verovatno sve znaš. Vidiš, to je tako izgledalo. Da, da, da. Mislim da je trenutna ponuđena cifra oko 600 evra. A završava se večeras u 8, ta licitacija. Tako da ljudi koji žele mogu da licitiraju, licitira se na Twitteru. Dobro, ali da. E pa to, možda neki ljudi ne znaju gdje se licitira. Znači na Twitteru, jel? Da, za dres Ninin Partizana. Da, profil Ninin Tata, na njegovom profilu se licitira. Za dres Giovane Elbera iz Bajerna iz 98. godine, što je jako redak dres. Baš ono, idi bret, ja sam zaboravio da je postojalo. Tako da ljudi to mogu da na Limundu nađu i eto. A čekaj se... Mislim, vjerojatno se ne smije otkriti identitet čovjeka koji je kupio tu, ali odakle je on? Mozart je. Se može? Mozart je kupio traku. A Mozart je kupio traku? Da, Mozart kao kompanija i hvalim. Zaista, oni su sada isto kupili kombinezon od Maraša, ono iz Južnog Grada. Da, da, to sam čitao. Tako da su aktivni dobar primjer jedne firme koje, kažem. Svaki čast. Odlično, svaka čast. Koji ti je najvredniji dres po tebi koji si... Dao na licitaciju. Dao na prodao, tako to. Najvredniji, najskupniji. Po tebi, najznačajniji nešto. I ovako inače, ko je najvredniji? I generalno i po tebi. Da. Meni najznačajniji koji sam dao na licitaciju, upa, ne sjećam se. Neki zvijezdan, da? Ne, prošle. Misliš moj, ono kad je sve počelo, baš sam početak. Pa da, neki koji si najviše voleo i odrekao se. Pa ja sam imao dres, ono, meni je Manchester bio, ja sam imao dres Vidića iz Manchestera, Giggsov dres iz Manchestera, Van Persijev iz Manchestera. Znaš šta je tu? Beckhamov iz PSG-a sam imao. O, Beckhamov. Eto, za tebi je dobro. Dres u kojem je završio karijeru, znaš. A koji je najviše procijenjen na licitaciji? Pa, znaš kako, to je... Pipo, uvek nema tu sad dres neku cenu. Cena dresa je ona koju je neko ko želi da kupi spreman da da. Da. Može se prodati za 1000 eura, može se prodati za 5000 eura. E sad, na primjer, najskuplji dres koji je prodat, to je bio... Dres Saleta Ilića iz one noći u Anderlechtu, kad se kvalifikuo Partizan u Ligu šampiona, on je prodao za 4500 evra, kupio ga je Danko Lazović, ali on dao na to još toliko, da kažem. Da, da, da. Tako da, to bilo je stvarno dresova, ono, Siniša Mihajlović iz Lacija, Dejan Rambo Petković iz Venecije, to je baš redko. Ujebo. Znači, dres koji je Rambo nosio dok je bio u Veneciji. Brate, je realno. Rekao sam već, dres od Genije iz Milana, Cristiano je bio njegov koji je nosio na meču iz Manchestera sa potpisom. Jedan dečko iz Engleske je to rešio. Ma, znaš kakvi dresovi, ono, to je... Bio je dres Darka Kovačevića i Ivice Kralja sa svjetskog prvenstva 98. Znači, baš ono, oni plavi, FSJ. I piše World Cup 98. Dobro, sad smo gledali snima kada je Mijatović pogodio prečku, znači to je to. E, pa da, bilo je ti dresovi. A to su dresovi, mislim, fenomenalni stvarno je bilo. E, mislim da stvarno tako treba da se gleda neki nogomet, a ne ovo što smo bili uvek spomenuli. Ba dobro, vidi, sve to ide, sve to ima svoje, ali dobro je da postoje ljudi koji su zainteresovani, koji prate upravo fudbal i koji su voljni da izdvoje lovu, imaju lovu, kapiraju i žele da pomognu. Naravno. Ali normalno, bez ovakvih delija, brate, stvarno svaka ti čast, majke mi, bez rezanja. Nisam ni znao da stojiš iza toliko nekih stvari. Evo sad, kad smo razvezali priču, saznao sam dosta toga. Ajde da podsjetimo, mora da ovo nije sve na YouTube-u. Na YouTube-u, da. Pogledajte, čisto da biste možda stekli utisak kako, zašto i tako dalje. Ova reklama vam je dala dobar uvid u sve to, jer je priča ispričana kroz taj neki brz i... Da, ovo je u kratkim nekim crtama. Da, koherentan narativ, razumeš kako šta, kad skapiraš da nekome je potrebno to, daš sve što imaš i onda organizuješ i tako dalje. Videli ste reklamu, 973 za malog Gavrila, i ako imate i vi neki u posjedu neki zanimljiv dres koji je redak, koji je, vidite, neki kolekcionar, želite na neki način pomognete,
Vratite se Jovanu Simiću. Ne mogu te kontaktirati ljudi, mislim, samo na društvenim mrežama i naći ćete. Da, da, samo fudbalske ili... Ma, može sve. I košarkaške. Ljudi za košarkaške. Evo, ja ću ti dati od Bjelice. Meni je Bjelica, to dao mi je drugar Majkin. Bjelica. U srednje škole, da. Možeš? Ogroman je, zna panda. Ti si išao u srednje škole? Je, to je zadnji put. Šta se, ljubite, brate. Da, ko je ogroman? Bjelica ili dres? Šta, ko je? Šta? Dres, bre, naš koliki je, brate, mi je do kolena. Ništa, vidi, pa iscimaj, pa nek ti vam pošalje još neki. Eto. Dobro, imam ja kući jedan iz Sakramenta, tako da, da. Sakramenta. To je to, brate. Pa tu je igrao sada, tako, pre nego što je prešao. Jovane, mnogo ti hvala, brate. Hvala vam puno na pozivu, bilo mi prijatno. Jel imaš još nešto što treba da znamo, što bi voleo da sada kažeš? Ili si sve rekao? Pa ništa, eto, samo za Garvila 97 na 3.0.3.0 i dres koji je trenutno na licitaciji je na Limundu od Elbera iz 98. godine. To traje do večeras, tako? To traje do petka. Do petka, dobro, što traje do večeras, Partizan. Na Twitteru. Ne, ne, da, da, da. Da, nije ni tata na Twitteru. Do večeras, zaboravim se. Dakle, izguglajte Jovan Simić, evo otprilike sve smo vam rekli što treba da znate, ovo se zove, ovako se zove jedan kratak dokumentarni film, poprilično emotivan. Mora da ovo nije sve, da. Na YouTube-u, pogledajte, ti ostani s nama, pogledamo jednu Filipovu reportažicu iz grada, juče radi nešto. Da se malo nasmejemo magičnom Brki. I to je to, onda ćemo se pozdravljamo i tako dalje. Hvala ti mnogo, bio si divan. Hvala vam puno. Idemo pogledamo Filipovu prilogu. Brate! Čekaj, jedno pitanje, brate. U jebote, čekaj, ljudi, vas. Fudbal ili basket? Fudbal. Real Barca? Barca, brate. Partizan, Zvezda? Zvezda. Messi, Ronaldo? Messi, naravno. Te, uživaj u ovom lepom danu. Šta da gađamo odavde, brate? Banderu ovo, a? Može! To, bre! Kosta, bre! Kosta Kurta ili koji si ti? Ne, koji sam ti. Znaš koji je Kosta Kurta bio? Ne, brat. Jebote, kapitan Fiorentine, jebote, Portugalac. To je super. Jer, gledate futbala, brate, ili basket, šta više goti? Ne gledam sportove. Ne, a ti? Futbal. Ti mi djeluješ, maturi, kao sportista. Partizan, Zvezda? Zvezda. Ronaldo, Messi? Messi. Barca, Real? Real. Tako je, brate moj, tako je, brate, uživajte. Go to school. Može, maturi! Može, može! Dobro, bravo, brate! A? Kanta za smeće. Thank you, come again. Dobre, bravo, bravo, za koga navijate? Nizak, Partizan, Zvezda, ko? Zvezda, ko je rekao? Ja, gledajte futbol, brate. Koji vam je omiljeni futbaler, morate znati neko. Omiljeni futbaler. Ronaldo ili Messi? Messi. Messi ili Messi? Ne, Messi. Aha. Ne znam, ja sam ranije možda previše volala Real. Real? Da. A Partizan ili Zvezda? Ništa, to je što? Kako ne prati domaću ligu, evo? Pa gde je patriotizam, ovo me? Pa kad bi valjao. Čekaj, ako moraš da biraš između košarke i fudbala, šta bi birala? Kod nas? Da. Košarka. Onda ja odoh. U penziju. Može, brate! E, jebote, šta sam pogodio? Opa! Morate te priupitam nešto. Opa, znaš ti, tebra, imaš tu coordination. Ček, moram vamo, dođi vamo na sunce. Dođi sekund, molim ti. Te pitam nešto. Okej, okay. You like, boliš futbal? Tako je.
Evo, fudbal. Opa! Nisam ja, može jedan. Opa, hvala. Gledajte fudbal, pre. A? You don't pee. Italija. Italija, Sicilija, Don Vito Corleone. Do you love football? Yeah, which club in from Italia is your favorite? Juventus. Oh, Pinturicchio, Pinturicchio. Oh, thank you. Za malo mi ukradu loptu žabari. E, tako, eto, malo smo igrali lopte u knjezu. Znaš kad ti baba kaže, ne, znam bre, znaš kad ti je baba nekada rekla, sine, jesi igrao lopte? Šta baba, jesam igrao lopte? Kako si igrao lopte? Šta čutiš, reci nešto, deder. Pa kako si igrao lopte, šuteš joj? Ne, starije one bake, kažu svojim unucima, sine, jesi igrao lopte? Dobro. Umjesto da kažu, jesi igrao futbal? Pa dobro, mislim, tad nisu... Futbal nije naša riječ, futbal je riječ naš... Jesi igrao lopte? Pa jeste. Bako, igrao sam lopte po knjez Mihajlovoj, neki ljudi su me ispalili, neki nisu. Iskulirali, neki nisu. Neki su mi dali neke odgovore, a sreo sam i neke strance. U pitanju su žabari ili ti Italijani. Navijaju za Juventus, kao ako ste čuli što su rekli. Sreo sam posle još neke fudbalere iz... To je prva liga, mislim. Da, toliko ne pratim naš fudbal, nemam pojma. Prva liga koje... U kojoj ligi je Novi Pazar, tako da vidjet ćete momke, nadam se, u sljedećem prilogu, a mi sad kao što... Prelazimo na pregled noći. Tko god je prespavao, kao što smo mi, naravno imamo rubriku tu pregled noći zadruge, izdešavao se svašta, znači bila je žurka, tako da ajde da pređemo na pregled noći da pogledamo što se to izdešavalo. Šta ti je?